Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite veoma jednostavan i brz obrok za vaše ukućane. Danas spremamo zapečene makarone sa sirom. Pošto u ovom receptu kuvanje makarona oduzima najviše vremena, prvo ću staviti vodu i kada proključa dodat ću makarone. Stavila sam na najjaču temperaturu kako bi voda što pre proključala i pre samih makarona stavit ću samo jednu kašičicu soli, a potom dodajem i 250 g makarona po izboru. Kuvajte ih onoliko koliko piše na kesi, uglavnom je to nekih 8 minuta i nemojte da zaboravite ukoliko ste stavili ringlu na najjaču temperaturu da smanjite kako vam ne bi iskipelo na šporet. Ja ću smanjiti na neku peticu, šesticu i sada možemo da pređemo na pripremu fila. Prvo ću umutiti 2 jajeta, a potom ću dodati i ostale potrebne sastojke. Kao što sam na samom početku napomenula, veoma je jednostavna priprema ovog jela. Verujem da je donekle svima poznata ideja oko pripreme, ali kao i za svako jelo razlikuju se recepti, pa vam ja savjetujem da isprobate i ovaj moj zato što je veoma ukusno. Sada ću dodati i feta sir. Ovdje imamo oko 150 g. Njega ću dobro da izmeljam i izmešam s jajetom. A potom ću dodati i 150 ml jogurta. Ono što želim da napomenem jeste da u fil nisam stavljala ni malo soli, jer je feta sir koji sam koristila izrazito slan, tako da zaista nije bilo potrebno dodavati ni mrvicu. Pogotovo što smo stavili u vodu u kojoj se kuvaju makarone, ali ukoliko je sir umereno slan ili neslan, u zavisnosti od toga možete dodati oko pola kašičice soli. Sada ću da narendam oko 100 g edemer sira u fil. On će učiniti da nam se makarone dok su vruće onako lepo razvlače, a i daće neki poseban šmek. I dodat ćemo samo još 2 kašike ulja. Time nam je fil gotov, samo ćemo malo da izmešamo i sada čekamo da nam makarone budu kuvane kako bismo nastavili sa pripremom. Nakon nekih 7-8 minuta makarone su gotove, odcedit ću ih od vode. I sada ću postepeno ulivati fil dok ne preručim sve i nakon toga možemo sve da prebacimo u pleh za pečenje. Rernu već možete da uključite da vam se greje na nekih 180 stepeni kako biste jelo stavili u vruću rernu. Ovo ću sada sve lepo da izmešam. S obzirom da su nam makarone potpuno kuvane, fil ne mora biti nešto pretjerano tečan. Sa malo ulja podmazujemo pleh. Ukoliko ne želite da podmazujete ulje, možete staviti svakako i papir za pečenje. Ja volim da stavim ulje na dno zato što mi onda donja strana bude baš lepo hrskava. I to mu daje neki poseban šmek i ukus. Ali kao što rekoh, možete staviti i papir za pečenje, jednako će se lepo ispeći. I sada ćemo prebaciti makarone sa ovim filom. Malo ću kašikom rasporediti kako bi mi bilo jednako sa svih strana. I odozgo ću posuti otprilike
1 do 2 kašike prezli. One će dati posebnu hrskavost gornjoj korici, što mi zaista volimo. Ukoliko ne želite da vam gornja korica bude hrskava, nemojte ih dodavati. Posuću ih ovako sa svih strana, ali bez pretjerivanja. I sada stavljamo da se peku nekih 20 do 25 minuta. Vidjet ćete već po gornjoj korici kada je gotovo. Kada se onako blago zarumeni, znaćete da nam je jelo gotovo. I to je to, jelo nam je gotovo. Sačekat ćemo samo nekih 5 do 10 minuta. Čak neće ni da stigne da se ohladi jelo, ali će se nekako bolje vezati, tako da ćete mnogo lepše komade vaditi. Ukoliko sečete i vadite onako vrelo, postoji mogućnost da će vam se malo raspadati. To je to što se jela tiče. Nadam se da vam se recept dopao, kao i video. Ukoliko jeste, lajkujte i komentarišite. Ukoliko do sada niste, obavezno zapratite kanal za još novih videa. A mi se vidimo već u nekom narednom. Prijetno!